Srećan rođendan! Na tebe je palo da čestitaš prvo. Hvala, najlepše hvala pre svega vama što ste došli. Veliko je zadovoljstvo videti vas u velikom broju i nada se da ćete uživati večeras uz moju muziku. Pa uvek isto, zaista. To je sloga i ljubav između mojih bližnjih, mene, porodice i svih naših prijatelja. To je nešto što... Pa isto to. I uglavnom, u suštini, pored zdravlja i sreće, uspeha na poslovnom planu. To je nešto što mi uglavnom svako kome iole poznaje i voli želi. Jesi li do sada nekada pevao na dan svog rođendana ili ovo prvi put? 100 puta, zaista. I to, retka je prilika u stvari kad ne pevam za rođendan. Tako da ovaj put smo želili da pomerimo to za, čini mi se, 28. Međutim, u dogovoru sa organizatorima smo ipak došli do ideje da bude to 27. Verovatno interesantnije zbog marketinga. Je li teško da se odrekneš svih tih datuma koji su tebi bitni, Nova godina i Božić? Ne, prvenstveno jer sve te lepe datume proslavljam sa ljudima koji su poštovaci mog rada i vole jeli ono što radim, tako da smatram da se ta energija prenosi puta dva kad je neki značajan datum u pitanju. A su ti priredili iznenađenje? Ne znam, evo sad ćemo da vidimo. A šta ti je lepša polovina poklonila? Zvučnik neki wireless koji mogu da nosim na putovanje, jer sam nešto sad u proteklih par dana to gledao kako bih sebi jeli kupio, međutim eto preduhitrio. Kako ti je čestitala? Ovako. pa čekali smo 12 sati, međutim ja sam došao sinoć iz Crne Gore, već malo onako umoran od puta i par dana smo bili dole, tako da sam malte ne zaspao pre 12, ali eto, bila je tu da me probudi svakako. Ne mogu da se ne dotaknem i proslave gde si zapravao sa Jelenom i Novakom Čuković. Kakvi su utisci? Pa, fenomenalni, iz razloga što smatram da je, već sam to i rekao, Nole imao zaista turbulentnu godinu od onog Australijan Opena gde je sve proteklo, vi ste sve već ste upućeni kako je sve proteklo, tako da nakon toga kruna na Wimbledonu i nekako mislim da se energetski i emotivno sve poklopilo da tu noć bude zaista onako spektakularna. Nemamo prilike da vidimo Jelenu tako veselu, znači ona je drugačija privatno nego kada je vidim ovako na ekranu. Apsolutno, pa ne, oni su zaista divni ljudi, mislim to nema potrebe ja da zaista govorim, to verovatno svi znaju. Ali mogu samo eto da kažem da je ta noć bila zaista čarobna. Kako si Jelena po tebi pokazala kao pevačica? Super. Nisam očekivao, iskren da budem. Znam da su nešto pre toga prijatelj Damir i ona pevali duetsku pesmu, još se nadam, pa da su nešto vežbali što se te pesme tiče, tako da smo eto imali prilike da izvedemo tad prvi put zajedno. A evo što smo rekli da Jelena nije ista pred kamerama i privatno. Šta je ono što kod tebe nije ista? Ne znam, ja se trudim da budem spontan nekako uvek, ne znam, možda se malo više duhovit ajde u nekom privatnom životu. Slobodnije? Pa možda, nije sad da se nešto stegnut, ali eto, kao nekako sa ljudima koji su mi jako bliski i sa kojima provodim veći deo dana uglavnom, naravno da moram biti jeli opušteniji. Sad ću skinuti na ovo, ne, dobro? Nije, evo, pitajte. Tu je, pa je, pitajte. Misli da ne, zaista. Nekako sam ovaj put zaista našao osobu koja mi potpuno odgovara u svakom smislu. Tako da... Da li možemo da očekujemo onda da ćeš stati na ludi kamer? Da. Da. Evo, čekao sam samo kad ćeš da me pitaš. Da, Bože zdravlje. Da li je vama formalno bitno ili... Ne, upravo to je razlog zašto toliko nekako dugo godina unazad i nismo organizovali svadbu, tako da je to potpuno neka druga tema i to kad se desi, desit će se i ne žurimo zaista sa tim. A možemo da dobijemo jedan podatak od svoje kamere? Jedan veliki pozdrav za sve gledalce svih emisija, portala i čitanih izdanja.